Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Evo, napokon snimam sit down video nakon dugih, ja mislim čak 5-6 mjeseci. Totalno mi je čudno i nisam za ove sit down videe, više sam za vlogove jer se tu nekako osjećam ono, totalno mi je neprirodno i ono, ukočena sam, skroz sam drugačija i brinem se za svaku dlaku, a u vlogovima je sve drugačije. Tako da, krenut ćemo sa emptisima. Emptisa nisam snimala već nekih isto tako 5 mjeseci otprilike, imam jako puno toga. Dosta stvari sam skupljala i čuvala, neke stvari nisam uspjela, ali ono što sam sačuvala ću vam sad pokazati. Tako da krećemo sa prvom vrećicom. Prva kesa, druga kesa i treća kesa. Stavljala sam emptise u ove kese, ima još jedna velika, to sam vam pokazala. Evo, prvo čega se želim riješiti, to su ove vlažne maramice, njih sam isto sačuvala, tako da vam kažem koje valjaju, koje ne valjaju. Nekako mi je zanimljivo, to nemam pojma zašto. Uglavnom, ove violetine nikako ne valjaju, to nisam ja kupala, to mi je kupovala mater, tako da nisam se spremila, ali pogotovo ova roza, znači grozna, ova zelena je onako malo bolja, ali ne valja to ništa. Ovo ovdje mi nije isto bilo nešto, ali ovo su definitivno moje najomiljenije vlažne maramice, to su ove Bekutana i još ih više ima, ali nemam pojma di su, vjerojatno su u ostalim vrećicama. Uglavnom, htjela sam reći da su mi to bile omiljene maramice ovo lito i općenito najviše ih volim i nekako su najblaže za lip. Sad se moram učiti oko fokusa, čitavo vrijeme već vidim. Tu imam jedan gel za tuširanje od Palmoliva koji... pa mogu vam preporučiti, dobar je miris kokosa. Nema miris kokosa uopće, ali ono, dobar je. Imam jedan conditioner, odnosno regenerator za kosu, ovaj vam je dobar. Tu imam dva mlika za tilo od Evelina koja odlično mirišu, ali ja mislim da ovo pecka dosta, ovo stvarno ne valja, nisam uopće potrošila, prošao je rok, ali ovo vam nikako ne preporučujem. Ipak na kraju skužila sam da ne mogu ići nekim redoslijedom zato što sam to se nekako ubacivala u kesu, tako da ću ovako malo ću pokazivati jedno, malo drugo, onako ne mogu sve u neke kategorije. Ovo je ulje od Olivala koje je bilo odlično, to vam je ulje sa zlatnim šljokicama i koristila sam ga ja mislim čak 2 ili 3 lita. I ovo je jako dobra stvar, stvarno dobra stvar, osim možda neće biti dobra za one koje ne vole da im je masna koža. Postoje samo šljokice koje možete kupiti od drugih proizvođača, ali ovo je onako i za njegu i za šljokice odlično. Imam jedan serum od Balea koji je pun, vjerujte, ali je toliko loš da ga uopće ne želim potrošiti. Apsolutno ništa nema u sebi što je normalno, ljepljiv je, neugodan je na koži i ništa ne valja. Potrošila sam i ovaj Versace parfem, zove se Crystal Noir, jako dobar, preporučujem, onako baš je više za zimu, jako je čudan, teško za opisati, ali definitivno jedan od boljih parfema. Ovom neću puno pričati, to je ovaj gel za dezinfekciju ruku koji mi se uopće ne sviđa, nemam pojma zašto ga kupujem, nemam valjda ono, nema baš nekog izbora pa kupim ono što vidim. Ovo je Mixina krema koja mi nije pasala, ne mogu reći da je bila nešto loša, ali jednostavno ništa nije napravila mom licu, tako da ovo ne preporučujem. Ovo inače nemam običaj da pokazujem britvice, ali ove su toliko dobre da vam definitivno preporučujem, stvarno su jako dobre, možete doslovno brijati bez pjene za brijanje. Evo, ne preporučujem to, ali toliko su dobre da evo, ako slučajno naiđete kupite, evo, pokazat ću vam malo bolje. Jedan tester koji sam vam htjela pokazati od Bettina Barty, ovaj jako dobar, onako baš je osvježavajući, ovo preporučujem, ovo je više ljetno, tako da ne znamo će vam sve biti okej, ali to sam htjela baš da vam pokažem jer je baš dobar parfem. I evo sad krećemo na drugu vrećicu, nešto sam bila brza sa ovom prvom, ali eto, odlučila sam da vam šta manje pričam o proizvodima, da samo kažem da li valjaju ili ne valjaju. Idući proizvod je ovaj šampon od La Croix, protiv ispadanja kose. Ovaj šampon vam ima u sebi mentol i onako, kad opereš kosu s njim dosta škripi, dosta je suha, trebaš obavezno balzam. Da li mi je pomogla protiv ispadanja, ne mogu reći, nisam ništa primijetila. Dva proizvoda o kojim sam već pričala u jednom od vlogova, znači ovo vam nikako ne preporučujem ni Veinu, zato što onako ne skida baš dobro šminku, peče za oči. Ova CV pjena je dobra i nju inače koristim i nju preporučujem. Tri proizvoda za tijelo, ovaj mi baš iznenadio, ovaj je jako dobar, to je neka Millerova marka i onako dosta povoljna, stvarno jako lipo miriše, mislim da ovo je detoks, da, ovo je detoks jako dobar, tako da ovaj probajte. Ovaj Balea mi se na prvu nije svidio, kasnije bio ono ok, ali stvarno ništa posebno. I ovaj žut je moj omiljeni Balea proizvod za tijelo. Gel za tuširanje, ali zapravo neka krema sa mlačenicom i limunom, jako lip miris, onako jako lipo, nježno i ovaj preporučujem. Ovo je definitivno moj omiljeni proizvod za tijelo ovo lito. To je mliko za tijelo od marke BB koji miriše po... ima u sebi, znači, jogurt i breskvu i jako je dobar, znači lipo njeguje, lipo vlaži, lipo hrani kožu, definitivno najbolja stvar, tako da ovo probajte. Što se drugog tiče, ovo je jogurt za tijelo od Afrodite kojeg obožavam, stvarno je jako dobar, pogotovo kad je koža onako
od lita, od mora, dosta suha, baš pomaže i recimo kad bi uspoređivala ova dva, ne znam za koju bi se odlučila, jednako su dobri. Micelarna voda od Garniera i dalje mi je najbolja. Znači ovo mi je ova sa uljem u sebi i dalje najbolja od svih. Jedan gel za tuširanje od Aphrodite, ovo je detox, mislim da mi je ovaj bio omiljeni od svih onih koji sam dobila sam set gelova za tuširanje, to ste vidjeli u pretprošlom vlogu i mislim da mi je ovaj omiljeni. Još jedan gel za tuširanje od Millerove marke, isto ovaj, neću izgovarati ovo jer ne znam njemački, uglavnom ovaj je isto dobar, znači onaj detox je bolji, ali ovaj isto jako dobar, kremast je i ovaj, iznenadilo me s obzirom da je jako niska cijena. Potrošila sam Aphrodite peeling za tijelo koji je odličan, super je, čak ga možeš koristiti nakon brijanja, ništa ne iritira kožu, jako dobro radi peeling i koža ti je puno glatka i onako malo masnjikava nakon korištenja i ovo preporučujem. Ovo je vjerojatno dosta sve onako prljavo i masno, a to sam ja bacala u kesu, ne da mi se sad čistit. Uglavnom, idući proizvod je maska od La Croix. La Croix ja jako volim za kosu. To svi znate, to su jako kvalitetni proizvodi, imate za kupiti u Milleru i baš volim, onako sve mi je više manje dobro. Ova maska je bila odlična, toliko ti lipo omekša kosu u trenu, znači uopće ne moraš držati dugo, 3 minute i već je ono kosa mekana, tako da ovo stvarno preporučujem. Sljedeća isto jako dobra stvar od La Croix, to vam je ovaj nekakav, kako se ovo zove, maska za kosu koja odlično rašešava kosu, onako baš ti lipa kosa bude od ovoga, tako da ovo isto preporučujem, stvarno jako dobra stvar, probajte za rašešljavanje i za glatkoću, onako baš je super. Od Ritualsa, ovo je toliko dobro da sam ja ovo trošila mjesecima, iako se ovo doslovno može potrošiti u mjesec dana. Ovo sam čuvala i ono uvijek sam koristila za posebne prilike, zato što je ovo doslovno ko neki parfemčić, ali onako baš jako lijep miris. Ne mogu vam točno opisati kakav, vi koji imate, koji ste ikad probali Rituals, znate da Rituals ima najbolje mirise ikad, tako da ovo je baš jako dobra stvar i lijepo miriše i ono kad i postaviš onako oko vrata, doslovno ti ne treba parfem, ovo preporučujem. Moja Rexona, nešto najbolje ikad, znači za područje ispod pazuha, ako niste probali, probajte. Znači drži super, miriše toliko lipo, doslovno cijeli dan mirišeš, dogotovo držiš ispod pazuha, toliko mirišeš. Jedna pjena za brijanje, to uvijek koristim, ovo preporučujem svima, jako dobra stvar. Maskica za lice, moja omiljena ovo Lito, koja ima peeling u sebi, ima miris jagode i dobra je. Evo, mogu vam stvarno preporučiti, dobra je. Nije sad nešto da napravi neko čudo, ali onako lijep je osjećaj, lijepo te očiste lice, bude glatko i napraviš dobar peeling. Još jedna maska za stopala, ovo mjesto je bilo dobro, miris mi nije baš nešto sad ono pretjerano dobar. Kaže da ju nanesete prije odlaska na spavanje i preko toga navucite pamučne čarape, onako dobro je, ne mogu reći da nije, tako da ono kupit ću opet definitivno. Jedna krema za ruke koja je kupljena u Milleru, preporučujem, jako dobra krema, super je, stvarno lijepo ovaj, za noktice ti lijepo ovaj, izgledi i hranjiva je i onako mogu vam reći da je odlična. Imam još jedan mali tester parfemčića, to je Wood, jako dobar parfem, kad sam bila na poslu doslovno nije bilo osobe koja da mi nije reagirala na njega, znači baš onako jako lijepo osvježavajući, skup miris, poseban, tako da ovo probajte. Jedan sebum and sapun o kojem sam čula da su jako dobri, to je sapun koji nema sapuna u sebi, kako sam čula, jel? Sapun s kojim možeš umivati lice. I ja sam ga prvo htjela iskoristiti za četkice, ali vidim da apsolutno ništa to četkice ne može pratiti, tako da ono, odustala sam odmah. Nisam probala za lice, ali vjerujem da je dobar, onako, ne znam, ugodan je i ne znam da ću vam preporučati, nisam probala za lice, ali prala sam ruke, s njim je bilo skroz ok i nije ništa isušivalo. I evo sad prelazimo na ovu treću vrećicu, ali imamo još jednu malu koja je puna i u njoj se nalazi kozmetika, znači još mi je tu ispalo sa strane, tako da ćemo još završiti ovu veliku i onda ću vam snimati šminku, kozmetiku. Imamo još jednu pjenu za prijanje. Bilo bi dobro da sam stavljala sve skupa, jel, ali nisam to mogla odvajati, nije mi se dalo. Mislim, mogla sam, ali mi se nije dalo. A tako da ono, ide malo zbrda s dola, a šta ćeš. Dva šampona Palmolive. Oba su dobra, oba imaju dobar miris, tako da ne mogu reći da nije bilo dobro ovo za kosu. Palmolive, gel za tuširanje koji je najbolji od svih koje sam vam do sad pokazala. A zbog toga što toliko lipo osvježava i najduže stoji na koži i baš je lip miris, tako da ovo ako niste probajte. I još jedna pjena za brijanje. Imamo jedan Felcia Azzurro, ovo sam davno potrošila, baš davno i mogu vam reći da je dobar. Inače, Felcia je baš jako jak, dosta jak, dosta se zadržava na koži i ovaj mi je bio odličan. Tu su dva dezodoransa, ovaj
Da, XXL, nemam pojma kakav je bija. Ne znam ni za ovaj drugi iskreno, mislim da ovaj bija dobar. Bettina Barty, ovaj losion za tijelo koji ja sam ovo koristila prvi put kad sam imala 20 godina, znači prije 10 godina. I ovo je jedan poseban jak miris koji je doslovno ko parfem i ovo je nešto što pamtiš. Ovo je nešto, neki poseban miris kojeg se uvijek sićaš, ali nakon nekog vremena dosadi, tako da ovo nije nešto pretjerano hranjivo niti nešto, ali onako baš jako lijep miris i ne treba ti parfem ako ovo koristiš. Ima odličan miris, inače Fructis ima dosta jake mirise za kosu i to je ono što ja volim da mi kosa lijepo miriše, tako da ovo je bilo dobro koliko se sićam. Mliko za tijelo od Dava u obliku spreja od kokosa, ovo mi se isto sviđalo, više mi je za lito nego za zimu, zato što je dosta vodnjas, onako kolosio. Aveo muški gel za tuširanje koji je dobar, preporučuje. Ovo je nešto što sam uzela čisto iz natiženja, ne zato što mi je tribalo, bila sam nešto u Lidlu pa sam baš išla isprobat, vidite nisam ga uopće potrošila zato što mi nije bio nešto dobar i ne preporučujem. Još jedan gel za umivanje lica, ovo je muški gel koji je dobar, ima ok sastojke, tako da ovo vam preporučujem probajte. Od Afrodite maslac za tijelo koji je odličan, super miriše, kaj i sve od Afrodite, tu samo mogu pohvaliti i reći da kupite. Imam jednu Noelle četkicu koju ne preporučujem nikome, zato što je nenormalna, znači toliko je brzo, toliko su brzo počeli ispadati ove dlake, toliko je nekvalitetno da ne mogu vjerovat. Ne mogu vjerovat da su kineske četkice koje platiš 3 puta manje kvalitetnije od ovoga, ali evo, na razini kineskih četkica, ako mene pitaš i ovo ništa ne valja. Ova krema ti dosta onako zagladi kožu, to moram priznati, onako dobro hidrira. Nešto što moja sestra koristi, a ja baš i ne, tako da to sam stavila u Emptise. Ja sam možda potrošila jednu i nije mi nešto fascinirala, nije mi nešto bila posebno, tako da ono, ne bi ju baš preporučila. Idući proizvod, ulje od Balea, ovo je ulje za skidanje šminke koje onako dobro stopi šminku, ok, skroz, bija mi je čak u favoritima, samo zbog mirisa ga neću opet kupovati. E, ne sjećam se kakve su ove bile, vjerojatno nisu valjale i naravno moje Bekutan. Jedno ulje za tuširanje od Neutro Robertsa, pa bilo je dobro ovo ulje, nije bilo ništa posebno, ali ono, ok, bilo skroz. Još jedne vlažne maramce koje ne valjaju. Tu imam dva dezodoransa, ovo je mali kojeg sam koristila za torbicu i bija mi je skroz ok, iako ne volim nešto balejne dezodoranse, mi nisu nešto posebno. I ovaj, ne sjećam se iskreno kakav je bija, evo ja mislim da je ovo bilo dobro. Acetone nisam htjela stajati, naravno kad bi stavila sve acetone koliko sam je potrošila to bi bilo previše, samo sam izdvojila ova dva kao dobra i preporučujem imate za kupiti u Milleru. Moje najomiljenije vlažne maramice, ovo su dječje vlažne maramice koje najljepše mirišu i ovo je nešto što najviše volim. Zaboravila sam skroz na njih, ali evo njih uvijek imam u torbici, ovo preporučujem. 100 puta sam to preporučila, probajte obavezno. I šta je ovo? Nemam pojma što sam ovo stavila, to nije baš nešto bitno. Iduća stvar je ova maramica, odnosno maska u obliku maramice za lice. Evo ovako ju stavite, to vjerojatno svi već znate i probali ste, dosta je pristupačna, ali nije ova meni ništa maramica napravila, ova maska meni nešto mi, ono, nije ok, nemam pojma, nije mi ništa posebno napravila licu, nije ni omekšala, koliko se ja sićam, tako da ono, trenutno daje ti nekakav trenutan učinak da ti je koža hidrirana, ali ništa dugotrajno. Idući proizvod je od Garniera gel za umivanje lica, ovaj gel je meni bio na početku dobar, kasnije mi je previše isušiva. Lipo miriše, ali ne valja za lice, definitivno ne valja, pregrubije. Vlažna maramica od Sundance-a koja je namijenjena koži lica, da ti potamni kožu lica. Svi su je hvalili i ok je, ali ja sam dobila možda 2 nijanse tamniju kožu ili možda 1 nijansu, nije baš bilo primjetno ili možda mi nije bilo primjetno zato što je to bila špica sezone, ja sam se dosta sunčala pa sam bila prirodno tamna, nisam nešto posebno primijetila, ali preporučila bi da evo probate pa možda vam bude ok. Victoria's Secret Pure Seduction, moj omiljeni Victorian body mist, jako dobar miris. Od Zjaje, ovo je wash gel, znači gel za pranje lica i za pranje tijela za osjetljivu kožu, ja sam se ovdje skidala šminku i bija mi je skroz dobar. Evo nešto da prodite, ovo je mlijeko za tijelo koje je božićno izdanje i nemam pojma zašto mi je tek sad u potrošenim proizvodima, dugo mi je trebalo da ga potrošim i dobar mi je skroz. Parfem od Bruna, Bruno Banani, lipo miriše i sve, ali stvarno nije ništa posebno, niti je dugotran, tako da ovo je sredstvo za čišćenje četkica koje preporučujem, to je super trenutno rješenje ako ne možeš prati četkice, odnosno ne možeš čekati da se suši, tako da ovo preporučujem.
Imam još jedan parfem koji je moj omiljeni, to vam je od Naomi Campbell Cat Deluxe. Bilo bi super da postoji baš parfem i da ovo dugo traje, onda nikad više ne bi kupila neki drugi parfem. Definitivno miris koji mene opisuje, nešto najljepše ikad. Iduće je od Nikela, ovo je nekakva kremica koja vam liječi bubuljice, odnosno isušuje bubuljice. Treba ti malo više dana da ti ih isuši. Ima nešto što je i bolje od ovoga i puno jeftinije, to vam je od Balea. Ne znam kako se to točno zove, ali isto gel za isušivanje bubuljica koji je ono puno jeftiniji i puno bolje djeluje od ovoga, tako da vam ovo ne bi preporučila. Ovo je fiksator od 183 days koji smrdi ka kuga, ovo je nešto pošto sačuvaju, znači ne znam što da vam kažem, ovo toliko smrdi da ne možeš držati, nemoj da. Iduća stvar je nešto za kosu, to su nekakvi kristalići, nemam pojma koja je ovo marka, uopće gdje ovo ima zakupiti, ovo je bilo nešto odlično, ovo je bilo odlično za rašešljavanje. Stvar peeling od Balea kojeg sam više puta kupovala i dobar je peeling, stvarno ti dugo traje i onako dobar je skroz. To vam je sa marelicom, jako lijep miris i stvarno napravi dobar peeling. Krema za lice od Balea koja je bila dobra, ali je preobična, ništa posebno, ali onako dobra je hidratantna krema. Još jedne vlažne maramice i malo ulje. Ovo je tester ulje od La Croix koje je odlično super, znači kaj svi La Croix-ni proizvodi. I evo sad napokon prelazimo na kozmetiku, ima još iza mene kao što vidite, ali evo počet ćemo pokušati što budem šta brža, da ne pričam previše jer ima tu dosta toga, tako da krećemo. Znači prvi proizvod je od Aure, Velvet Matte 314 Chocolate broj, kompaktni puder koji je odličan, ovo je nešto što sam ja koristila stvarno jako dugo i dok mi nije puklo, kad mi je puklo onda sam isto pokušavala koristiti, ali samo sam prljala sve okolo i sad sam uzela ovo od Bahame mame koje nije ni približno dobro kao ovo, tako da ne mora značiti da sve što je skuplje, jel, da je bolje. Preporučujem stvarno ako uspijete i kako naći probajte. Za konture odličan, hladna nijansa, pigmentacija onako dobra, nije se nešto pretjerana, jaka je, ali opet nije pretjerana ako naprimjer Bahama mama, pa postoje mogućnost da ti koža izgleda prljavo, tako da obavezno probajte ovo. Sljedeća stvar, ovo me sramota uopće pokazivati, to je stara paleta od L'Oreala koja je najviše koristila zapravo Angela, vidite skroz je potrošena, neću uopće približavati. Pa inače njihove palete koliko ja znam nisu loše, iskreno, samo što su nekako cjenovno dosta, mislim nisu skupe, ali opet su na skupljoj bazi za to što dobiješ, ne dobiješ to nešto ekstra da bude takva cijena, tako da ja to ne preporučujem. Iduća paleta je Pupina paleta, odlučila sam da se rješavam ovih starih paleta koje više ne koristim, vidite unutra, dosta je prljava i sve, nije ovo bilo ništa posebno iskreno, ovo je bilo samo onako više za lipo za vidit, ambalaža i to, ali bile su neke nijanse koje su bile skroz ok, ali ono ništa posebno. Iduće su ove tri maskare, ne znam da ću približavati, malo je to sve prljavo, nemam pojma. Uglavnom, ovo je odlična maskara, znači preporučujem, najbolja maskara ikad. Ova ništa ne valja, od Essence-a bila ništa ne valja i ova crvena je super. Paleta za konture od Farmacija. Ok, ljudi, jedna sam to očistila sad spoda i imam bilu haljinu, užas. Neću otvarati više ništa jer ću sve ovdje uništiti. Ovo je bilo jako dobro, konturi Farmacy paleta. Za konture odlična boja, ali highlight nije bio ništa posebno, tako da ovo preporučujem, ali highlight ne valja. Još jedna maskara roza koju sam se vratila opet ovo Lipto. Prestala sam je koristiti neko vrijeme i opet sam je se vratila jer nisam znala što ću uzeti. Došla sam tamo i gledala Maybellinove maskare. I nisam znala koja valja, iako znam da su njihove dobre, ali nekad stvarno imaju neke koje ne valjaju, tako da uzela sam ovu, ovaj maskara dobra, ne mogu reći da nije, ali ti trebaš njom znati raditi, na primjer kad staviš prvi sloj maskare, čekaj da se osuši, tek onda staviš drugi sloj, znači čekaš da se osuši nekih 80% i tek drugi sloj, a ne slučajno da na mokru maskaru stavljaš još jedan sloj, onda napraviš glupost, tako da s njom treba znati raditi, ali je dobra. Iduća stvar je od Essence-a ovaj bronzer koji je, bože, u kakvom stanju, znači ovo ja već dugo ne koristim, ali to je dosta popularan bronzer kojeg ono dosta cura koristi i kažu da je dobar, tako da. Iduća stvar od Revolutiona, ovo je kompaktni puder, odnosno transparentni puder za završnicu i ne valja ništa. Ulje 183 days koje se pokvarilo i dobilo je žutu boju, bilo je prozirno, ovo nije dobro ljudi moji, znači ovo je primer zapravo, jel, za kožu, da staviš na kožu koja je suha prije pudera, ali to ništa ne valja, to teško upija i koža je puno masna, tako da ovo ne preporučujem. Trendy Tap puder koji koristi moja sestra kaže da je dobar, ali za moje lice ja mislim da ovo ne valja. Ovo je dosta tamna boja, zato ona to koristi, ali ja ovo ne bi. Tu imamo neke dvije šminkice, ovo je od,
Jel' ovo L'Oreal, nemam pojma. Te Angela koristila, njoj je bila dobra. Super je boja, ali ne znam ja od koje ovo marke uopće, čekajte. Da, ovo je L'Oreal i još jedna šminkica 530. Šta je ovo? Vidite kakva je boja. Ovo ja nisam ni koristila, ovo ne valja ništa. Mislim, možda je valja, ali ne za moje lice, ne za moje usne. Kad snimate empty se morate obavezno imati vlažnu maramcu sa strane, zato što sve se živo proliva, prosuva i ono, na kraju sve kad to izvadiš, napraviš samo smeće još gore nego što je bilo. Ovo je od Essence-a tuš za oči koji ja koristim već dugo godina, tako da. Tu imamo jedan proizvod od MAC-a koji je u groznom stanju, ali to je korektor za ispod očiju. Ja inače ne volim koristiti ove korektore, ali ovo je stvarno dobro prekrivo. Salova kremica za okolično područje koju sam puno puta pričala, to sam primijetila da je puno vas i zapamtilo i koliko mi je ženski poslala poruku da kad vidi kremu, vidjela sam kremu u Kozmu, vidjela sam tu i tu na akcije, blablabla, stvarno mi to pišete jer se baš to zapamtili, ne znam zašto, jer sam mi stvarno hvalila vjerojatno. Dobra krema, super je i preporučujem. Imamo još jedan mali testerić od parfema, ne mogu sad sjetiti koji je ovo. Ovo je, da, ovo je Moschino, onaj neki, nemam pojma koji. I dobar je, ja volim inače od Moschina parfeme i ovaj, samo bi bilo dobro da malo duže traje, ali ovaj je bio jako dobar, sad ne znam kako se zove. Nemam pojma, piše So Real, tako da ono, ne znam. Iduće su puderi, ovom neću uopće puno pričati o korektorima i puderima, imam ih još, ali ne mogu sad tu tražiti, vjerojatno su mi tamo ono, još po neseserima i tako dalje. Ovo sam koristila čitavo lito, znači korektor od Catrice-a i puder od Catrice-a. To je sve što se tiče potrošenih proizvoda, nadam se da sam vam bar onako, nisam vam dosta objašnjavala, nadam se da sam vam nekako bar rekla jel, šta bi mogli pogledati, šta ne. Hvala vam što ste pogledali ovaj video i vidimo se.